Pokret ću vam snima. Da je to utrdu. I to će biti u petak, znači prvi dan notarijade u Bihaću. I znači svi koji dođu, da dođu malo ranije. Pa koliko sad ti izvinio? U pola sedam bi išli sa Otoke do stadiona Jedinstva. Od pola sedam do pola osam sve. Za sat vraćamo. Da, sat vraćamo. Mi dođemo, dok se poredamo, napravimo taj broj, ide avionsko snimanje, uči se onaj, odnosno ide onaj crno, onaj srebrnički, nema govorancije, nema ništa, gore se pravi ruža, one žene u bijelom napravi ružu, ide snimanje avionsko i to, i bit će direktno uključenje u 19.20 na televiziju. Onaj, i to treba. Znači, koliko god bi od planirao petak, srećom, doći na Bihać. Ja sam srećom išao svake godine. Da dođe ranije, ja i idemo gore tu, posle pola osam, idemo u petak.